me in, yeah. Pišaj mlada Milinčić, pišaju, pišaj se. Nećemo da se deremo od tvojom bara kad ćemo naći batina. Budne. Nemoj, to je bilo tako lažno sve. Pišaj mlada Milinčić. Goličane! Ne. A ne sad se smrtiš kao mokri nosorog. Ne, rekao sam, ko da si pojela nosoroga. Kako mi je žao što toga nije. Imam 19%! 19%! Imam 19%! Žekebevo čupu. Da vi minju vidite sada kako je gada kod svinja za klanje. Gura me u leđa. Gačori su mi ušli u dupo. Dupe su mi ušli u gaće. Je vidi pivo. A pivce za mladića, pivce za živce. Kad će Vesla do luđe da dođe? Zato si glupa. Ko da te jebe flaža. Vidim, lepo sam se ja napila taj dan. Ko da te jebe flaža. Evo cvet. Cvet. Lamiš mi mali prst, jedem ti mamu. Lamiš mi mali prst, jedem ti mamu. Imaš veliki nos. Imaš veliki nos. Znam. Imaš mali nos. Imaš mali nos. Hvala ti. Hvala ti. Anastasija. Je Jovana. You adopted. You adopted. A šta to znači? Anastasija is adopted. Jovana is adopted. Ja jesam. Pa su onda tebe adoptovali. Plunula si me u čelo. Vidi, ja znam kad čovjek umre da treba da ga ljubiš u čelo, a bar da ga pljuneš ne verujem. Kraj.